Očekujem da će ovogodišnji Kopaonik Biznis Forum biti najuspešniji do sada. Da podsjetimo, ovo je 24. Kopaonik Biznis Forum i na njemu će učestvovati više od 1000 učesnika. Za sada imamo oko 130 akreditacija medijskih poslanika i sa druge strane veliki broj domaćih i inostranih gostiju koji će neposredno učestvovati na programu. Tema koju smo definisali za ovogodišnji Kopaonik Biznis Forum je izuzetno aktualna, a to je šta možemo naučiti iz prošlosti i koja su rešenja za budućnost kada su u pitanju reforme u Srbiji. Drugim rečima, želeli smo da potenciramo da je vlada s provođenjem fiskalne konsolidacije postigla makrofiskalnu stabilnost, ali da to nije dovoljno, da je neophodno mnogo dublje zaorati na planu strukturnih reformi, restrukturiranju velikih javnih preduzeća, završetku privatizacije velikih sistema. Njih nema puno na svu sreću, ali oni danas predstavljaju veliko budžetsko opterećenje. Zatim, vlada se mora baviti reformom obrazovanja, nastavkom reforme državne administracije. Sve to zajedno, ukoliko se ne desi, bojim se da makrofiskalna stabilnost može da bude ugrožena i upravo zbog toga kažemo, ne smeju se činiti greške iz prošlosti, da se nakon prvih ohrabrujućih rezultata odustaje od istinskih reformi. To je neophodno da bismo postigli dugoročnu, stabilnu makrofiskalnu poziciju, a to je jedino moguće ukoliko imamo zdravu privrednu strukturu, konkurentnu privredu koja omogućuje dugoročni rast.